Dobroveče, gledate Noćni žurnal. Ja sam Srđan Ilić. Emisiju koju uvek počinjemo najvažnijim vestima. Vučić, srpska ekonomija je ozbiljno oporavljena 2016. godina reformi. Kakav će stav zauzeti Srbija o rezoluciji o Srebrenici? Moj najveći strah je situacija u Bosni. I zato mi ćutimo. Putin, razvijamo nuklearno oružje nove generacije. Bivši egipatski predsednik Mohamed Morsi je osuđen na smrtnu kaznu. Prva žrtva virusa MERS i u Evropi. Pevač Robbie Williams stigao u Beograd u sredu koncert na Ušću. U sredu i sunce i oblaci, temperatura do 27 stepeni. 12-godišnji Stefan Ilić utopio se nesrećnim slučajem u kanalu reke Karaš. Rezultati su istrage posle obdukcije. Povrede koje su otkrivene na njegovom telu nastale su najverovatnije od podvodnog granja i priobalnog šiblja u momentu utapanja. Iako se je prvobitno govorilo da je dečak otet, Stefanov mlađi brat priznao je da je izmislio priču o otmici. 12-godišnji dečak nestao je u subotu u Banatskoj Subotici, a policija je odmah po prijavi počela opsežnu pretragu tog, ali i okolnih mesta. 2016. biće godina velikih reformi, rekao je premijer Aleksandar Vučić tokom posete Švajcarskoj. U prilog tome je i smanjen ukupan fiskalni deficit Srbije i povećan prihod za 2,5 milijarde dinara u odnosu na jun prošle godine. Ključna poruka za nastavak ekonomskih reformi je politička stabilnost. Kakav će stav Srbije zauzeti o rezoluciji koju je u Ujedinjenim nacijama predložila Velika Britanija o zločinu u Srebrenici? Premijer Vučić poziva na uzdržanu reakciju, a opozicija smatra da je trebalo ranije reagovati i da je diplomatija morala ranije obavestiti premijera šta se sprema. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da ako je neophodno da se usvoji rezolucija o Srebrenici, zašto ne bi bila takva da Srebrenica bude proglašena mestom genocida i nad Srbima i nad Bošnjacima? Koliko pre dva... 383 je međunarodni telefonski broj koje će dobiti Kosovo, izjavila je Edita Tahiri posle jučerašnjeg dijaloga Beograda i Prištine u Briselu. Direktor Kancelarije za Kosovo Marko Đurić, međutim, kaže da posle 15-časovnih pregovora o telekomunikacijama u okviru tehničkog dijaloga nije postignut dogovor i da će razgovor biti nastavljen u ponedeljak 22. juna, dan uoči sastanka premijera u Briselu. Osnovnim sporazumom o telekomunikaciji. Šta sprema Putin, saznaćete u nastavku Noćnog žurnala. Zbog čega je bivši egipatski predsednik osuđen na smrt? Ubijen drugi čovek Al-Kaide. Kako se završava Igra prestola, iznenadićete se. Ko će biti novi James Bond? Detalji za nekoliko trenutaka. Rusija razvija nuklearno oružje nove generacije, izjavio je Vladimir Putin. Nova generacija interkontinentalnih raketa ove godine će ući u sastav oružja, a kako najavljuje ruski predsednik, počeće i testiranje novog radara. Ove godine 40 interkontinentalnih projektila. Egipatski sud osudio je svrgnut od predsednika Mohameda Morsija na smrtnu kaznu u procesu u kojem je optužen zbog masovnih bekstava iz zatvora i napada na policiju tokom pobune protiv tadašnjeg predsednika Hosnija Mubaraka 2011. godine. Isti sud izrekao je Morsiju kaznu doživotnog zatvora od 25 godina u slučaju u kojem je optužen za špijunažu u korist palestinskog Hamasa i Irana. Sud je po istim optužbama. Svetska muzička zvezda Robbie Williams sleteo je na beogradski aerodrom Nikola Tesla. Muzičar je u srpsku prestonicu stigao privatnim avionom sa ostatkom ekipe, gde ga je sačekalo pet crnih džipova koji su ga prevezli u jedan beogradski hotel. Robbie Williams će u sredu na Ušću održati koncert, a u uvertiru pred nastup imaće fantastični dvojac Two Chels, čijom energijom je britanski pevač oduševljen. Poslednja epizoda pete sezone Igre prestola završila se šokantnim zapletom koji ili niste očekivali ili ste ga se dugo pribojavili. U pitanju je Jon Snow. Već deceniju nazad vodi se polemika o genetski modifikovanoj hrani. Da li je štetna ili ne i da li ima dokaza da šteti ljudskom organizmu. O tome govori novi film Consumed koji je američku premijeru imao sinoć. Film Consumed... Narednih dana očekuje nas prijatnije vreme, bez vrućine. Biće uglavnom suvo i sunčano uz kratkotrajnu kišu povremeno. U sredu promenjivo vreme. Gledali ste Noćni žurnal. Više informacije potražite na našem sajtu. Budite sa nama i sutra uveče. Ostanite uz Prvu. Laku noć.